Prvi dan velikog posta koji najavljuje najveći hrišćanski praznik, Uskrs, zove se Čisti ponedeljak. Sedmonedeljni časni post temelji hrišćanskog puta, ali i prilika za uzdizanje duha nad telom, pobedu duhovne nad telesnom stranom. Vaskršnji je najstariji post u ranoj crkvi, od kojeg su se formirala ostala tri višednevna posta. Sam smisao vaskršnjeg posta nekada je bio različite dužine trajao, od 7 dana, od 2 nedelje, da bi na kraju se formirala ova praksa koju mi imamo od 7 nedelja, dakle od danas pa sve do Vaskrsa koji je 16. aprila, dakle imat ćemo postne dane. Sam post, što se tiče naših vernika evo, koji žive danas i u današnjici, ne bi trebalo da predstavlja neko opterećenje, ne bi trebalo da bude nametnuto nekome, jer to je, kao što smo i na početku rekli, izraz slobode da ja, čovjek koji sam hrišćanin, hoću da se uzdržavam od izvesne hrane, a evo sad smo i u ovim vekovima i u ovim vremenima dobili smo potvrdu od nauke da je to jako zdravo i da je to utiče kako na fizičko, tako i na psihičko stanje čoveka. Preporučili bi, pozvali bi sve ljude, dakle nije za sve isti post, to treba da napomenemo, da nije isti post koji treba da upražnjavaju deca, stari, bolesni, trudnice, oni koji rade na teškim radovima. Naša crkva nije napravila univerzalni kalup kojih se svi moraju pridržavati, nego baš zbog te slobode i baš zbog te ljubavi, baš zbog toga da to neko ne treba da shvati kao neko nasilje nad svojom prirodom i nasilje da sad ne smemo jesti neku izabranjena neka hrana, nego upravo to da mi to slobodno hoćemo. Vaskršnji post se naziva i časni, jer obuhvata vreme Isusovog stradanja i razapinjanja na časni krst ili veliki zbog posebne važnosti i dužine trajanja. Uvek počinje u ponedeljak. Prvi ponedeljak posta naziva se čisti, cela ova sedmica čista nedelja. Postilo se od uvek, u svakoj nevolji, u ratnoj opasnosti i stradanju, uvek kada je trebalo izmoliti Božju milost. I sam Isus Hristos postio je 40 dana i noći pre početka svoje propovedi o dolasku Carstva Nebeskoga. Svako bi trebalo da posti za sebe, bez licemerja i želje za ljudskom slavom. I oni koji bi prvi put ove godine da krenu da poste, ne treba da se informišu na razne strane, nego treba da dođu u crkvu, da popričaju sa sveštenikom, da vide na kakve sve stvari treba da obrate pažnju, da li su oni u mogućnosti, jer mi obično smo sada i malo se proširilo to, podelili smo taj postni deo na postna vodi i na postna ulju i onda tako razne stvari kombinujemo i često puta iz te preterane informisanosti često puta i pogrešimo i često puta uzimamo na sebe nepotreban teret i često puta neki ljudi se iznure od toga, a to nikako nije smisao posta. Do Vaskrsa ove godine, 16. aprila, od ponedeljka do petka, posti se na vodi, posebno strogo sredom i petkom. Subotom i nedeljom dozvoljeno je ulje i vino, riba samo na blagovesti 7. i cveti ove godine 9. aprila. Neko će postiti svih 7 nedelja, dok ima vernika koji će postiti možda samo nedelju dana pred Uskrs. Svakako ima vernika koji su tek nedavno počeli da primenjuju post. Da mnogi koji su postili 2 dana neka probaju ove godine, 3 dana, oni koji su postili 7 dana neka probaju 2 nedelje, apsolutno, i ne primenjujući neki strog post koji neće moći izdržati, nego da svaki put malo izađu iz sebe, malo da ulože podviga i truda, pa da će to proširiti taj vremenski period. Dakle, ništa formalno, ništa nije bitno da mi sad omeđimo i kažemo to mora, taj vremenski period mora. Bitno je, kažemo, htenje, bitno je podvig nekoga, a veliki je podvig nekoga koji živi u ovome svetu. Nije uopšte lako imati mnogo obaveza, imati porodicu, imati decu, spremati, kuvati za sve. Zato je to veliki podvig i zato je to, ali nije nemoguće. Apsolutno, mi o postu ne govorimo kao nekoj kategoriji koja nije ostvariva. Nažalost, kada dođe do nekih zdravstvenih problema i kada imamo strogu dijetu naloženu, mi to i tekako ispoštujemo i trudimo se. Ovo je nešto blago, ovo je nešto nenametnuto, ali je prisutno u našem životu kao jednog hrišćanina. Pa hajde da se svi vežbamo u tome, pa hajde da učestvujemo u životu crkve u skladu s našim mogućnostima, u skladu sa našim životom, i vidjet ćete koju promjenu ćemo imati u samom sebi, u samom okruženju i u projekciji ovdje naše crkve. Imat ćemo naravno veći broj ljudi koji su aktivni delatnici naše vere.
Tokom velikog posta vernici pristupaju pokajanju, praštanju i molitvi, a cilj je da dostojno dočekaju najveći hrišćanski praznik. Običaj je da se tokom prve, čiste nedelje sprema cela kuća. Veruje se da je danas dobro započeti velike poslove jer će biti uspešni.